Ljudi, pogledajte vi ovo, šta je ovo? Ćao, ćao ljudi, Triki je ovdje, dobrodošli u moj novi video. I sad ćete da vidite kako izgleda paket kada vam pošalje NBA 2K tip. Ja stvarno ne znam šta je ovo. Ali nikada nisam imao problema sa dostavom, tj. Kad su meni slali pakete. Jer mene su nazvali iz pošte i rekli su mi da ne mogu da mi isporuče paket zato što treba da se plati nešto 50 evra. Ja onako rekao, šta je to sad, šta su mi ovaj poslali, ništa mi nije bilo jasno. Jer ranije su mi poslali, ako se sećate, još prošle godine za 2K18. Šta sam dobio? Dobio sam dres. I dobio sam VC, to su 2K pare, i dobio sam još i majicu i još nešto. I skroz normalno poštar me nazvao da siđem, potpišem, pokupim i to je to. A sad ja ne znam šta se dešava, ljudi. Zato što ne mogu da mi isporuče paket. I sad kad mi je stigao konačno, posle nekih nedelji po dana cimanja, video sam i razlog zašto je došao do ovih komplikacija. Ljudi, da li ste spremni da vidite ovo čudo? Ja stvarno ne znam šta se ovdje krije. Ali se nešto ogromno krije. Sad ćete da vidite. Ljudi! Pogledajte vi ovo, šta je ovo? Pogledajte vi koliko je ovo. Great. Pa ni golden play button nije ovoliki. Oh my god! Majke, ja kad sam dobio ovo, rekao šta je ovo, sam dobio golden play button za 130.000 subscribera. Šta je ovo, kako ovo greša? Okay. Ja nemam reći, ja stvarno ne znam šta je ovo, šta se ovdje krije, ali uglavnom poslali su mi, evo piše, NBA Frames. Nemam pojma, majke mi nemam pojma, tako da ćemo sad zajedno da otvorimo ovo i da vidimo šta se ovdje krije. Samo da uzmem nož, evo piše čak i, pogledaj, iz Grčke mi stiže, da tu je sedište 2K tima Europe, tako da evo. Grčka, Nemanja Blažić, Triki i da Triki 10 print name. Sad uzem nož. 2 hours later. Znači, aj mali. Ja, majko moja. Simona, gde se ovo otvara, majke ti? A? Evo, šta je, znam? Cepa. Da vidim da li ovo može da se sad otvori. Brate, šta je ovo? Opa! Ovo je definitivno veće i od golden play buttona. Srtnik scissor, ne mogu ovako da funkcioniše. Brate, šta je ovo? Neki RAM, frame, pa RAM, to je frame, je li tako? NBA frame. Brate, šta je ovo? Ode RAM. Tri LED moram da vratim. One eternity later. Inače, interesantna stvar, pošto me Simona non stop napušava, kad ćeš odneti patike u svoj stan, kad ćeš ih srediti, nemamo gdje da stavimo stvari više, a stvarno je tako, znači priznajem i to mi govori već sigurno jednu godinu dana. I ja tamo kad sam odneo svoj 30 pari patika, dobro nije 30, ali jedno 15 pari patika u svoj stan, za 3 dana mi stigne ovo, ja majke mi nisam da pokažem Simoni što je stiglo i to se sad što je bilo jutro i ona je bukvalno otvorila oči. Zato što je nas se poštar probudio i ja kad sam unao ovo, ona je htjela mi izbaci iz stana. To je bilo juč preključ, kad je izbilo. Samo da vidim. Može. Dobra. Šta je ovo si voda, a? Jer. Čekaj. Aha. Ola, brate! Je moguće ovo? Da li je? Mislim dobio svoj dres, mene bi zjebalo.
Simona, jel se vidi kroz ove džavole? Mhm. A? Mhm. Čekaj, sad moram ovo da kidam. Ovo se kasnije dati da sigraš u ovim balonima. Da imaš našto za tvoje video. Znači, ja ne mogu da verujem šta je ovo, da li je ovo stvarno dres? A? Pa čini mi se. Brate! Ja stresam ljudi, znači meni nije dobro. Ovo je definitivno bolje i od... Ja majke mi nesam da vidim. Ja se sjebam, iskreno. Simon, šta je ovo? Ladno sam dobio svoj NBA 2K dres. Ja ne mogu da verujem, evo ja se sjebam. Totalno se sjebam, znači... Brate! Ja ne mogu da verujem. Cijel dup ti je ispala. Nema veze. Pogledajte vi ovo. Dobio sam svoj NBA 2K dres. Thanks for playing 2K19. Brate. Koja je ovo, ljudi, titula? Evo, čisto da se uverite da je stvarno dres. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem. Da li vi vidite šta sam ja dobio? Šta je meni 2K tim poslao? Šta je za mene 2K tim uradio? Ako Ronnie2K nije zadužen za ovo, ja ne znam koja majke mi. Ali očekujem uskoro neki motion capture da radim za 2K. Ja mislim da je to sledeće. Znači, posle onog prvog poklona koji sam dobio dres Shaqov, i majicu 2K18 sa Shaqovim zakucavanjem. Ovo sam dobio za 2K19. Šta je sledeće? Šta je majke mi sledeće? Znači, meni je sad samo krivo što ja ovo ne mogu da obučem. Ja se sjebao, brat. Ja se majke mi sjebao sad. Koja je ovo titula? Koja je ovo titula? Znači, ovakav poklon nisam očekivan i uludilo. Za ovo ste također vi zaduženi i zahvalan sam i vama. Po ko zna koji put da vam se zahvaljavam, ali da nije vas, eto, ne bi bilo ni mene, ne bi bilo ni ovog dresa, ne bi me niko ni primetio. Tako da, ja sam majke mi sad baš ono fest dirnut. Pogotovo što mi danas bio fest usran dan. I ovo sam rešio, evo, tek sad uveče, da, koliko je sati? Je li ima 12? 12 i 10, evo. Sad sam tek rešio da otvorim. Eto, samo da znate koliko sam bio skenjan, da mi nije bilo ni do toga da otvorim ovo, jer nisam teo da prenosim negativnu energiju, ali evo, sad kad sam malo skrasio, rešio sam da otvorim i sad ću definitivno moći mirno da spavam, ali jedino mi je krivo što ne mogu ja ovo da obučem na sebe. Stvarno, vidi se da je dres. Evo ga, brat Lebron ovde. Hvala ti, Lebrone, što misliš i na mene. Ako vam se svidio ovo, ovo je definitivno najbrutalniji unboxing. Ali posle 100k suba, naravno, obavezno lajkujte, subscribeujte se na ovaj kanal, jer sad bukvalno rokam još jače sa NBA 2K19. Ovo me je fest poguralo, tako da... Uživajte, ljudi, i budite mi dobri i vidimo se u nekom drugom klipu. Ćao!